ću ljudi pokušati da priđem ceo novi Roblox Break-in Story 2. Mnogo je zanimljiva priča, jedno čekam da vidite, jedno čekam da igramo, tako da ljudi bacite brzo za ovaj klip 5000 lajkova i subscribe-ite se na kanal da stignemo do 100.000 subscribera. A mi idemo u video. Ljudi moji, samo da vas obavestim, Misty je napravio kanal i počeo da snima. Želim da ga svi subscribe-ujete, tako da idite brzo svi na njegov kanal i bacite mu subscribe. Evo nas ljudi moji, kao što možete vidjeti, ovdje imamo opciju da izaberemo da budemo dete ili da budemo stariji. Ja ću izabrati da budem dete i izabrat ću da budem sporti, ovaj koji pije drink, tako da idemo ljudi moji, imamo piće ovdje, idemo, treba da uđemo u neki, da kažemo, vozić ovdje, okej, ušli smo u kamion i počinjemo, idemo ljudi na camping trip, znači idemo da kampujemo negdje i sad ćemo vidjeti šta će da se desi. A few moments later. A ljudi moji, evo nas ovdje u nekoj šumici i auto nam se skršio skroz. Što se dešava? Pogledaj ovo magla. Šta je ovo, prijatelji moji? Šta se dešava ovdje? Treba da skakućemo jer ćemo biti brži onda. Dobro. Kaže, dok smo napolju sporiji smo nego što ćemo biti unutra. Dobro, grmljavina počinje i kiša, ljudi moji. Okej, ne sviđa mi se ovo. Šta kaže, mora da nađemo sklonište. Da, definitivno mora da nađemo sklonište. Možda neko ima ovdje blizu, ja se nadam iskreno. Šta piše ono tamo? Pogrešan put, skreni levo, pazi. Okej, dobro, nećemo ići definitivno desno tamo. Znači, to nam je jasno da ne idemo tamo, ljudi moji, okej. I sada vidimo gde treba da idemo ovdje, okej. Opa, evo ga ovdje neki zaklon. Evo ga neki zaklon, ovdje treba da uđemo, ljudi moji, i da se sakrijemo od ove kiše i ovog nevremena. Gore grom puku, ljudi moji, okej, uplašio sam se, jako sam se uplašio. Okej, gde treba sad idemo? Imamo neki pas, kaže. Psa, pa to je moj prijatelj, neću da idem po psa sad još, da vidimo šta ovdje ima. Ovdje, ljudi moji, ima... Mrak, okej, treba kliknemo ovo, ja mislim, ili tako? Okej, da, sad sam, ljudi moji, struju popravio i sad će da se struja popravi, ovdje nema ništa, okej, imamo pare, nema ništa sem para. Dobro, sem para se ništa nema. Imamo kuki, dobro, imamo još jedan, ne vidim ništa. Okej, šta se dešava, ne vidim ništa, ljudi, uplašen sam, ne vidim ništa, uplašen sam jako ništa, ne vidim šta se dešava. Okej. Kaže, skrivena tajna baza zlikovaca. Biće ovo zanimljivo. Evo ga neki kuvar, evo ga pas, evo zlikovci. Break-in 2! Ljudi, ja sam igrao Break-in 1 i bilo je prezanimljivo. Tako da imaš šta se dešava. Treba da nađemo parice. Ima ovdje pari neki. Pari, vadi pari. Pari sam našao, jabuku sam našao, super. Sad treba da uzemo ovaj crowbar ovdje i da preskočimo ovo ovdje. Okej, mora ga udarimo, tako. Sad moramo da idemo da vidimo šta ima ovdje, okej. Treba treniramo malo, to nam kaže. Dobro, će uzemo treniramo. Znači, ljudi, mora se trenira malo, mora fakt da ide u teretanu, znači mora malo. Moramo da bijemo, znači moramo da proverimo bazu, šta se nalazi u ovoj zlikovačkoj bazi i da treniramo, da budemo jaki i da se bijemo sa lošim zlikovcima za pare. Mislim, dobit ćemo novci kad ih prebijemo, tako da to je dobro. Ok, imamo 2 levela već, tako da ja bi ovo da dignemo na 3 odmah. Da, sad ćemo mi da dignemo. Plus weapon strength, ok, dobili smo dosta već stvari, ok, to je super. Ok, ništa, idemo da treniramo jače, ljudi, ok, klikći, bravo, kako smo nabustali ovo, ljudi moji, ovo će budemo najjači u Mahalu ću da budem najjači, pogledaj kako se treniram. Opa, Uncle Pete je došao. Ok, ljudi moji, Uncle Pete je došao i trebali bi da popunjavamo i njegove questove koje on zadaje. Tako da moramo da idemo u middle room trenutno. Ok, napumpovaj. Bravo, se napumpavam ja ovdje, ljudi moji. Ali se ja napumpavam ovdje. Ok, ajde, moramo popijemo energetsko piće da ga dižemo malo. Vidite s jednom rukom kako dižem. Ok, sad ćemo brže dizati, jel tako? Da. Imaćemo već 3 snagice i bit ćemo najjači u gradu. Opa, Miško, ajde. Vidi ovo, prijatelju. Alterniramo jako. Malo da istrčimo bi bilo dobro.
To sam čuo da bi trebalo da se istrči, to bi bilo idealno. Tako da, ljudi moji, trčimo za level 2. Trčimo za level 2, odmah ćemo imati ta 2-3 levela na početku. Idemo da Ankala ispoštujemo, da imamo šta nam kaže, on treba da nam zadaje neki izazov i challenge. Vidite, tamo ljudi imamo fight, imamo gym, imamo kitchen, imamo sve. Znači, bukvalno imamo closed shop. Aha, u shop smo zatvoreni, još mora verovatno da se desi nešto da bi otišli u shop. Tako da, idemo ljudi, ok, imamo level 2. Pošto svi treniraju ovde i svi su sporaći, svi su slabi, ja sam na level 3, ja sam to brzo odradio, ja idem da vidim šta kaže Ankal, moj prijatelj. Ok, Ankale, dolazi vamo. Aha, on hoće da ja prebijem 3-4 ova bad guya, ok, to ćemo sad da odradimo i kaže da ovaj weapon mnogo slab za mene. Ajde dođite, nubovi, dođite da se bijemo ako smete, opa, evo ga jedan, sad ću ga prebijem, opa, udari ga, opa, jednog sam slomio, dobro, ajde, ko će drugi, dajte mi ti novci, kako sam lud, dođi da te prebijem, ja, kako ga udaram, ne može se sastaviti čovjek, kako sam i njega prebio, daj mi novci, sad ću pojedem jabukicu i gledajte sad ovo, sad ću popijem energy drink, on neće me stigne u 2 života, što se ti udaraš mene, dolazi vamo da ti pokažem i ja, čaka, to je to, prebio sam 3 bad guya, to je idealno, opa, broadcast je počeo, što znači broadcast, ok, pojeli smo i kolačići, ok, da li će Ankal da mi da neke pare za ovo, ide nešto na TV-u, neki program se pušta na TV, ok, kaže Evil News, ovo su zle vesti, ovo prvi put u životu vidim, ljudi moji, da postoje zle vesti, Scary Larry body is missing, oh my god, telo od Scary Larrya, znači je strašnog Larrya je nestalo, evo sad se dešava, kaže grupa nubova je ušla u našu bazu, ne mogu da verujem, oni nas nazivaju nubovima, pa alo bre, vi znate bre ko je Fluffy bre, pa Fluffy je najjači čovjek na svetu bre, sti normalan, šalju 3 vejva od backupa, znači to znači ljudi da šalju 3 grupe njihovih zlikovaca da nas biju, tako da ćemo sve da ih prebijemo i novi lider je Scary Mary, ne mogu da verujem da se ovo dešava ljudi moji, ne mogu da verujem da je Scary Mary novi lider, ovo će da bude zeznuto ljudi moji, ovo će totalno da bude zeznuto, ok, evo ih za 40 sekundi stižu, pogledajte ovo, ok, prvi wave dolazi, znači prvi wave vam je talas nubova ovih glupih, hoće on meni nešto da da što sam ja uradio challenge, hoće da ne kažem šta, sve se zatvara ovde, moramo svi da dođemo dole da se pobijemo s njih, tako da moramo da upgradeamo weapon, to nam kaže da je ovaj weapon mnogo slab za naš nivo, tako da morate svi drugari da dođete dole, dođite dole, drugari, ajde, mora se bijemo, vidite gore ima nešto se skače, šta je ovo prijatelju, eve ih stižu, kreće muzika napeta, eve ih stižu, lele mamu, čujem ih, čujem ih, šta će stignu, šta će bude ovo, sad će bude tu, ugasiš se svetlo, lele, gledaj šta ih je, lele, udarite se, tuci, samo tuci, udri ovako, to je to, prebili smo ih sve, da uzem ja malo pari, ok, mnogo pari imamo pari koliko nećete, ok, i šta smo sad, shop smo otvorili, to! Uncle Pete, ali imam nešto refleksijem kod njega. Dao nam para, pogledaj šta, ja uzeo sve pare. Ja imam 200 ovih evra. 200 evra imam čoveč. Pa ja sam bogat. Ima i ovde pari. Čekaj da pronađemo da vidimo da li ima još pari. Pa ja sam sve uzeo, ja mom timu ništa neću dati. Pa moguće ovo ljudi moji. Imam i kukiće, pojedem i kuki. Sad će kupim ovo. Ne to, daj mi weapon. Ja sam kupio 20 ovih. Okej. Moramo da kupimo ovo. Daj mi da kupimo ovo. Tako, da pojem jabuku, da se naranim. Dobro, mogu još jabuke da kupim. Šta je ovo energetsko piće? To nam treba. Ok, imamo energetsko piće, to je to. Odlično. Opa! Šta se dešava sad? Novi event. Kaže, vreme se poboljšalo i nije toliko hladno i nije ledeno toliko napolju. Dobro, šta nam to znači trenutno? Ja mislim da nam ne znači ništa, možda i znači. Ok, ne vidim da nam ne... sad više nećemo biti toliko spori napolju. Ok, dobro, da vidimo da nema nešto napolju da se uzme, da se ono, znate, malo poboljšamo. Jesmo spori. Kako smo spori ovako, mora da se ubrzam, da trčim. Jedno hrana neka tamo. Lele, mora da uzmete hranu. Idite po hranu, prijatelji. Treba nam hrana. Ja bih mogao da odem malo da treniram i da bijem zlikovci. Znači, mogu bi malo da istreniram noge. Znači, šta on kaže, ja moram da 10-toricu prebijem. Ok, čekaj, da vidimo šta još imamo ovdje ljudi. Ok, njega možemo da ključamo kad se nabildam sa snagu full.
Aha, evo ih ovi, dobro. Vidi šta sve nema ovde, prijatelju. Okej, šta imamo ovde? Ima nešto ovde što nismo već videli, ima jabukica, to je dobro, ima pare. Ja sam dosta pari imao, ljudi moji, više ih nemam, nažalost, jer sam sve potrošio na glupiranje. Mogu pojem jabuku, da, sam full health skoro. Ok, dobro, ja ću dodam distreniran da mogu da pomognem njima napolju i da pobedimo ovo. Vidite, ima neki ovde volt, to nisam vidio, ljudi, da ima neki volt ovde. Ok, sad ja treba da stanem na ovu ovde, da istrčim malo, znači malo ću da uzem da trčim ovde sad, da se ubrzam. Ok, ajde, trči prijatelju, trči, kombo ti treba, kombo, opala, sad se prebacujem ovde, ljudi će imam i patike i sve brzo, moraju snagu da dignem na 4 bara, jer bit će zajasnuto ako ga ne dignem na 4 bara, vidite da svi treniraju. Tako da, idemo ljudi da završimo ovo, javljamo se kad se nabildam sa brzinom. A few moments later. I evo ga, ljudi moji, posljednja stvar koja treba da se uradi ovde sad je prošla i sad smo na level 3 sve. Imamo jednu dobru novu vest. Neko je, ljudi moji, spasio psa i sad imamo psa, ljudi moji, sad imamo psa, tako da imamo i psa i treba nam, ljudi moji, šta je ovo, pizza ovaj čovjek ili šta već, ok, gore padaju glave, pogledajte koliko hrane imamo. Ovo odlično, ljudi moji. Na 4. snazi možemo da otvorimo ovoga, da premijemo da nam bude glavni ovde. Ovi se biju ovde s njima, ne znam što baš to rade, ali ajde. Tucite se. Udri ih, sve ih udri, a gubimo mnogo healtha zbog ovoga. Ali nema veze, ljudi, biće dobro da pomažemo i s naši prijatelji. Ok, 28 ih je ostalo. I haha, gdje smo dobili novci, ljudi, udarajte ih, sad ih sve tucite. To je to. Što više da ih rešimo, mislim da će biti dobro, jer moćemo da popunimo Uncle Peteov quest. Ok, ja sam popunio Uncle Peteov quest, idem da dobijem novci za to što sam popunio Uncle Peteov quest. I sad će on da nam da pare, jel tako? Evo ga, dao nam Uncle Pete quest. Pogledajte ovo koliko hrane imamo, znači full smo se napunili s hranu i sad se nešto dešava, ok, šta je ovo? Stiže novi wave, ljudi moji, stiže wave 2, ok, imamo i snage i sve i hrane i sad posle ovoga bi trebali, mislim, malo da se nabildamo da bi mogli da ključamo još onog tamo i da imamo full priču. Tako da čekamo novi wave, ljudi moji, pogledajte, stižu za 30 sekundi. Ok, ljudi moji, stižu definitivno, su blizu još 3 sekunde, pogledajte, sad ih stiže dvoje više, oh my god. Šta je sad ovo, ok? Pogledajte šta ih je, udara ih. Kreće da se bijemo s njih. Udaraj, to, samo ih prebijaj, to je to, pobili smo ih sve. Smo ih sve pobili, to je to, sve smo ih pobili, ljudi moji, odmah smo ih rešili, ovo je super bilo, ljudi moji. Idemo šta će kaže Uncle Pete wants you to defeat everyone in the fight room upstairs. Ok, moramo sve da ih pobijamo gore izgleda, tako da ja neću da wastujem hranu, ni energetska pića, jer tako uzeo sam energetska pića, hoću da uzem jednu picu, imam da pojedem, tako da trebalo bi sad da završimo ovaj wave ceo. Sad imamo puno pari i sad bi mislim da možemo da upgradeamo još jači weapon, jel tako ili... Aha, ne, moram da se istreniram da bi upgradeo weapon. Znači moram da se treniram sad, ok, sad ćemo da treniramo. Ne, ljudi, nešto se dešava sa power usage-om, ok, nešto se dešava sa strujom. Ok, šta je ovo, nešto se dešava, moram punim još malo snagu, moram punim snagu, ok. Nema uopšte powera više, ok. Dobro, nema struje. To ćemo morati da rešimo. Moraju oni da idu napolje da reše snagu, moraju oni da napolje idu da reše struju, ne snagu, a ja ću da rešim snagu i onda ću da im pomognem sa struju posla. A few moments later. Evo, vratila se i struja, ljudi moji, imam dobrih stvari, par da vam kažem. Dobili smo armor, popunili smo quest od Čikankala. Ja samo da se napunim sa ovu snagu, sad i ljudi, sad sam bukvalno završio i sad imam snagu 4, imat ću jači weapon i sve. Tako da evo ga, završili smo ovo ovde, to je to, ljudi moji. Sad smo apsolutno prejaki. Gore imamo armor i nešto, to smo rešili. Što vidimo šta kaže Uncle Pete. Uncle Pete kaže, hvala Čiko. Imamo neki ovi, ne znam šta je to. Šta su ovi miševi? Ok. Ovde smo ih sve rešili. Možemo da kupimo armor, kupimo armor. Ok, zatvara se nešto izgleda. Wave 3 is coming. Wave 3 dolazi, ljudi moji. Ok. Mora se da dođemo ovde. Ne znam šta je ovo. Ne znam kako su ovo miševi. Ide da ih postavim. Ali, nema mojih prijatelja. Prijatelji, dolazite vamo, neću sam valjda da se bije malo. Majmuni jedni, dolazite dok vas nisam zadavio sve. Lele, izemam dušu, šta radite? Imamo armori i sve. Samo nas je 5 ostalo, Lele. Lele, kako će preživimo nas 5 ovo? Ovo je nemoguće. Nas trojica se bijemo ovdje, ali dobro imamo i psa i sve. Ok, evo ih stižu, ljudi moji. Gle šta ih je, čoveče.
Jel ima neki boss? Ima i boss! Ima i boss! Da ih nahranim s majmunima, udari, samo udari, bravo, prebili smo ih sve, imamo i armore i sve imamo, ljudi moji, sad će da ih prebijemo, udari, bravo, sve smo ih pobili, to je to, sad će da se nahranim, okej, šta se sad dešava? Ok, fali nam samo jedan, ali tu imamo i psa i ovo i sad će Uncle da ga tuče, jel tako? I pas, koliko damage-a mu dilamo, koliko damage-a smo mu dilali, koliko damage-a mu dilamo, on ih prebio, lele, on ih prebio, lele, udari ga, pazi sad će da zamahne, samo ga tuci, hoće da zamahne, samo pazi, nek juri njega, mi ćemo ga prebijemo s leđa, to je to, pazi, zamahne, udari ga, krenuo se vamo, s leđa, samo ga udaraj ga, nemoj da ih pobiju, nemoj da vas ubije, to je to, bravo, završavaj ga, to je to, završili smo i njega, šta smo preživeli, ljudi moji, lele, mamo, šta smo preživeli. Moguće ovo, čovječe. Sad sam pojeo hrane, sve što sam trebao. Sad treba da kupim novi weapon. Sad imam legendary weapon izgleda. Jel' tako, ili? Ne, više imam najbolji weapon što sam imao. Fino ti ga bajo. Kupio sam i ovo, tako da sam potrošio sve pare. Sad ne znam šta se dešava ovdje, ljudi moji, šta nama ostalo da uradimo iskreno. Jer meni ništa nije jasno više šta bi ja mogao da uradim jer sam sve odradio, jel' tako? Tako je to. Ne znam šta još može da se uradi. Šta imamo ovdje? Aha. Opa! Nešto se dešava! Eve gospođa! Kaže, dosta je! Mnogo ste me nervirali i previše dugo i ima sad da vam uradim eksperimente neke. Lele, nemoj gospođa eksperimente da nam radiš, molim te, sve nas je zaključala. Šta? Da, kaže. Mnogo ste pametni što ste uleteli u moju bazu ovdje da je uzmete. Sad ću vam pokažem pravac, kaže. Prijatelju, pa ovo nemoguće za preživjeti. Otvorilo se ovo ovdje, šta je ovo, prijatelju? Kakav je ovo, šta je ovo? Ajde, Uncle Pete, imamo i psića, imamo i sve. Okej, negdje smo ušli, gdje smo sad otišli? Šta je ovo, prijatelju moj, gdje smo sad? Lele, šta se ovdje dešava? Okej, imamo neka džubrad ovdje, šta je ovo? Nothing left here, dobro, ovdje nema ništa. Okej, šta se ovdje dešava? Okej, ovdje je ovaj, klikće ovo. Okej, ne znam šta se dešava ovdje, treba ja da klikćem ovo? Treba sve da bude crveno, ili? Kako treba da bude? Ne razumem vam se ja u ove kompjutere, bre, ja sam ovdje došao se prebijem s nekim, bre, što vam je? Vi klikćete to tu, da ima šta ovdje ima? Test subject. Ok, imamo njegovu ovu ovdje čudo, ovo je njegova kapa od Scary Larrya, ovo je njegova maska i ovo je njegov crowbow. Okej, ljudi moji, treba da se regenerišu baterije ovdje. Okej, ovdje nema ništa. Aha, evo je baterija, ljudi, ovdje. Ok, imam bateriju, treba bateriju jednu da stavim ovdje. Ok, stavili smo jednu bateriju, treba pretražiti sve da nađem bateriju. Ok, da, to izgleda poenta ovoga bila samo da se poizbacuje sve da se nađe baterija. Ok, stavili smo sve baterije, ali bi trebali sad da potvoramo ovo. Ok, otvorila su se vrata. Gdje završavamo, ljudi moji, sad? Lele, familiju, šta se dešava? Ova Ružice, nemoj, molim te. Nemoj, Ružice, kumim te, vatila me u mašinu. Šta kaže Ružica? Aha, vi meet last, upoznali smo se, vi ste upali u moju bazu i napravili ste mi mnogo problemi. Izvinjavamo se, Ružice, ja majke mi nisam teo, kaže, da li znaš šta se desilo s Scary Larryu? On je bio loš i jadan i mučan i sad smo ga popravili, sad je lutko struja. I šta sad? I sad da te pogledam samo, nemoj da me gledaš, nemaš šta da me gledaš, ne gledaj se s mene, alo! Kaže da sam trenirao, bio sam mašići, to ti ja kažem, bre. Ali nisi dovoljno verovatno da bi me prebio, sad će ja pokažem pravac, imamo u Danaljku, you have a lot of food, I'm Presbury supplies, imamo puno hrane, imamo svega, ne brini se ti ništa, imamo i pacovi za tebe, da ih ti poješ. Šta se tresem, bre? Diamond Crowbar, so weak, you think this is Minecraft? Kaže da smo u Minecraft, šta nam se smeju ovi? Alo, bre, gospođa, nemoj ti mnogo da se smeješ, će ti dobiješ po pendrek ovaj moj, sad ću ti pokažem. Kaže NPC team, će ti dam ja po NPC-u, sad će ga vidiš kad sad izvadim ovaj crossbow, će ti pokažem pravac. I šta se sad dešava?
Šta se sad dešava, prijatelji moji? Sad će imati, ništa se ne dešava, okej. Unapad, udaraj ove nubove. Pa oni ne mogu da nam priđu, pa mi smo ih pobili za sekundu, bre čoveče, mi smo ih se... Opa, šta ona radi, ona je pobegla. Lava, okej, lava, gdje kreće lava? Okej. Begaj vamo. Begaj mali od lavu, begaj, dolazi vamo mali. Bravo mali, biće nešto od tebe, dobro, okej. Ja bih popio jedan drinkić, tako, popio sam jedan drinkić da imam snage samo, okej, evo ona, udari glupaču, udari po noge, bre, glupa, šta će ona meni ovde da se, kaže let's dance, neću da plešem s tobom, bre, smrdiš be na kačamak, neću plešem s tobom. Šta radi, Beganija, Beganija, udaraj, beži, Bajo, beži od nje, samo begaj, ako može udari, ona mene udari kad ja udarim nju, pa kako to funkcioniše, begaj, mora bekneš, ali brza je ova majmunka, aha, sad nešto baca još, lele, mamo, šta je ovo, sine, šta radi žena? Žena zmajbe, ovo ima bolje neke. Opa, sad udari je po noge, udari je ga, daj go ja, pala je, šta bi? Gdje je stala? Otišla gore. Good warm up, you need to be faster, stronger, kaže moramo budemo brži i jači, pa ne mogu brže i jače od ovoga, si normalna gospođa. Gde sad idem, šta se sad dešava? Lava opet, begaj vamo od lave. Ljudi, ali je teško ovo, u životu nisam težu stvari igram pola sata, ovo ne može teže da bude čovječe, lele mamo. Lava vamo ide, lele, beži, ovo nisam vidio u životu. Šta je vamo sad ide, okej, dobro, bežimo vamo. Šta je ovo čovječe ovde, nisam ni primetio, šta je ovo? Lele! Šta je sad dešava? Ima još lave, nema. Ok, ima 2 života, gospođa. Evo, vratila se, udari je po nogu, sad će ti ga dam po pravac. Opet hoće da se igra, svira. Lele, šta je ovo, mama? Neke ruže lete. Begaj, samo treba begaš, samo begaš od nje. Begaj, pazite se, drugari, lele, neko pa umro. Begaj, neko nam je umreo, neko nije gledao da mi dobro da ide. Baca ova, da ne kažem šta. Neko dobio udarac, begaj, ajde završavaj gospođa sa svoje plesanje. Završi s ples... udari je, sad će da udarim. Izgubila je život. Udaraj po nogu, glupača, udaraj po nogu, lele. Šta je ovo? Šta je sad? Kaže da smo mnogo slabi, da nećemo preživjeti ovo. Šta neću preživjeti, bre? Šta je s tobom, bre, gospođo? Šta je, bre, lava. Dobro, navikao sam na lavu, nije problem, meni slavu, gde ide lava? Okej, ovamo, dođite ovamo, ajde, ovo je lagano. Šta rade nubovi? Bežite iz lave, beži, prati me. Nemoj se zeznete. Dolazi vamo, nemoj da izgineš od lavu. Begaj vamo, brzo begaj vamo. Čujem kako gore. Kako ja da im bacim ove kukije? Trči vamo. Bravo, to je to. Je gotovo slavu žurka? Mislim da jeste. Mislim da je gotovala slavu žurka, to je to ljudi, ovo smo dobro odradili, kako je teško, ovo nisam u životu još teže igra nešto. Gospođa, sad će jedan život i gotovo, pobili smo je. Šta sad kaže? Sad će bude zeznuto, Bajo. Final dance, poslednji ples, lele, sad će da mi... šta je ovo? Dobro, ja sam se sakrio. Idealan sam. Ne mogu da izvalim da strelice ide tamo ili prijatelju, pa ovo nije lako uopšte. Čoveče. Mora se pazimo i to mora baš da pazimo. Vidite koliko je opasna. A što ne padne ona malo? Opa, dobro je. Okej, dobro, izbegli smo ovo sve. Tamo. Begaj. Pala je.
Pola helta, pa nije fair, ima pola helta, pa ne može tako. Šta se dešava sad? Skočila je gore, dobro. Ima pola helta. Je li moguće, koga je pozvala sad? Šta? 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 Šta se dešava? Ništa mi nije jasno, naš četvorica smo ovde. Au, lava opet. Au, ali mrzim ovu lavu, ljudi, pa majke mi, mrzim ovu lavu najviše na svetu. Mrzim je, majke mi, zna duša, mrzim ovu lavu. Kaže, mislili ste da ste me pobedili? Au, šta? Sme se. Au, sklonila nam put. Šta se sad dešava? Šta je ovo? O, Megalari, šta on radi? Au. Begaj, bežanija. Okej, šta se sad dešava? Nešto mu klikće na glavu. Okej. Ovo šta se sad dešava? Uzeo ove svoje ratnike. Kliknuo sam ovde, bacili smo u dasku. Šta se sad dešava? Okej. Okej, bacio i njih negde, gde oni padaju. Jo, sad se bijemo s njih. Udari ih, brzo ih udari, tuci ih, pobij sve ih pobijemo. Udara ih u glavu, udara ih, svim stigneš, prijatelju. To je to, samo ja i ove smo ga pobijeli, dobro. I tu nam je i Uncle, prijatelj naš, i tu nam je i pas. Okej, opet kreće ludnica, opet kreće velika ludnica, ljudi moji. Ovo nije dobro za preživeti. Pobegao nam je Uncle, okej, šta je ovo? Okej, skloni ruku, okej, pazi, aha. Mora pazimo se od ruku. Gde god mu ide ruka, mora pazimo od nje. Aha, trči vamo, opa, begaj vamo. Udario njega, dobro. Znači mora pazimo gde mu ide ruka. Dobro, gde mu ide ruka. Okej. Pa ovaj ne zna ništa, mali. Pa mali, pazi se, čoveče, bre, si luče, izgineš, bre, budalo jedna. O, ruka desna, beži levo. Opa, evo, tu smo, dobri smo. Okej, dobro je. Ljudi, ovo je preteško. Ja ne mogu da vam piše koliko ovo teško, joj, mama. Okej. A opet ovo ima 3 srca. Okej. Pa što sam rekao, ima 2. Lele, udario je fino. To je uradio to, Lari. Izubija je. Šta sad? Lele, šta je ovo, mama? Okej. Dobro, preživeo sam. Okej, preživeo sam i ovo. Okej, i ovo sam preživeo. Okej, i ovo ću da preživim. Sve preživljavam nekako. Opa, napred. Pazi, mali. Pazite, drugari! Lanos, ne znam na ruku, čovjek je glup. Ovdje je ovaj brat naš. Okej, ruka beži vamo, samo beži što dalje. Okej, ubio ga je. Ubio ga je. Okej. Ja sam izgubio helta dosta. Opa, trči, skakući. Okej, dobro, preživeli smo to. Ovo je Lanos, ne znam šta radi, majke mi. Šta sad? Okej, dobro, beži vamo skroz, ne može bliže od toga. Begaj, bravo Lanos, setio se da pobegneš majmunu glupi. Dobro, ljudi, preteško je, ovo je najteže nešto sam ikad radio, majke mi. Kako je ovo teško, ljudi moji. Ajde, udari glupaču, glupu. Okej, šta sad dešava, šta ćemo sada imamo? Kakav dvoboj sad?
Ubio je! Šta se desilo? Pobedio sam sam! Jesam pobedio sam! Je moguće da sam pobedio sam? Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god, da sam pobedio! Ona beži! On će da eksplodira, ona beži! Šta je ovo, ljudi moji? Šta se dešava? Oh! Šta se dešava, ljudi moji? Oh my god! Oh my god, ne znam šta se dešava! Šta se dešava ovo, ljudi moji? Ona je pobegla u kamion neki, joj, zlomnica jedna da bežiš. Kaže, days until the next killing purge. Znači, pogledajte, sad se, ovo će se nastavi. Lele, ovo će se nastavi, aha! Pogledajte ovo. Kaže, dani do sledećeg zločestog killing purge, ne znam šta to znači killing purge, kao do sledećeg puta kad se ovako nešto bude desilo, 8 dana. Oh my god, ne mogu da verujem šta se desilo. Pobedio sam, jer sam pobedio sam stvarno. Ovo je nemoguće, ja sam sam pobedio. Jesam, Breaking 2. Evo ga, you survived. Preživeli smo, s Uncle-om. Pogledajte ovo, ljudi, uvatili smo. Preživeli smo, GG, to je to. Ljudi, ako ste uživali u ovom gameplayu, obavezno bacite like i subscribe. I također ne zaboravite pogledajte prošli video na kanalu. A mi se vidimo u sledećem.